Evo, stigli smo na sam početak našeg Info jutra i na našu prvu temu. Srđan Simić, Centar za društvenu stabilnost je sa mnom u studiju. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali. Evo, najnovija situacija od juče je paradiranje Aljbina Kurtija uz više desetina vozila i na stotinu do zuba naoružanih takozvanih albanskih specijalaca po severu Kosova i Metohije. I to je opet uznemirilo Srbe. I generalno sad svi komentarišu njegov dolazak na sever uz parapolicijske formacije. Kažu za cilj svakako da ima jedan novi pokušaj destabilizacije, situacije na terenu, izazivanje tenzije. Šta je po vašem mišljenju ono želo? Da opet provocira srpsku javnost? Da li glumi neku žrtvu? Šta znači ovaj potez njegov? Pa vi možete naravno da zaključite da iz svakog njegovog poteza možemo da dobijemo neku poruku, ali isto tako možemo da znamo da uvek neko stoji iza svega toga, jer Kurti, koliko god se predstavljao kao jedan moćan političar, ako možemo tako uopšte ga nazovemo, Kurti sve što radi, radi naravno uz amin nekoga. Tako da ovaj njegov potez koji smo juče mogli da vidimo na severu... Koji je opet negde neočekivan, nenadan, ili tako? Pa delimično da, ali... Za nas. To je postala neka faktička... Ali scenariju jeste, verovatno. Nažalost, normalnost da njihove specijalne jedinice, ako možemo tako uopšte ih nazovemo, jer ovi ljudi koji nose danas ove oznake kosovskih bezbednostnih snaga ili kako god da se zovu, nekada su nosili znakove UČK ili OVK, dok su danas preobukli uniforme i glume neku državu koja apsolutno da nisu. A znamo šta je bilo i UČK i OVK. Kako? A znamo šta jeste i UČK i OVK. Naravno, ali vi možete da primetite na Kosovo i Metohiji. Ja sam imao prilike da nedavno boravim tamo i njihova kompletna novija istorija počiva uopšte na OVK. Oni su na nebrojeno mesta podigli spomenike OVK teroristima, UČK teroristima, gde jednostavno oni se poistovećuju sa tom kulturom terorizma, poistovećuju se sa kulturom ubijanja. I pružaju time poruku da se takva jedna stvar podržava. Tako, i oni nisu ubijali samo Srbe, da se mi ne lažemo, mada u velikoj većini naravno da jesu. Oni su ubijali nelojalne Albance i to je poruka i njihovom narodu da svako ko nije uz njihovu vlast, dakle svako ko nije uz Kurtija, vrlo lako može da prođe kao i njihov najgori neprijatelj. Tako da, ovo paradiranje Kurtija nije prvo paradiranje premijera privremenih institucija. Nekada je to radio i predsednik takozvane države, lažne države Kosovo, Hašim Tači, ako se sećate o njegove vožnje po jezeru Gazivode, gde nigde nije definisano na koji način, odnosno definisano je da ne mogu da se kreću na severu Kosova i Metohije tek tako bez dozvole načelnika policije za taj okrug, ali obzirom da su Srbi napustili institucije upravo zbog represije Kurtija i upravo zbog svega onoga što je on radio kako je došao na čelo tih institucija 2021. godine, danas ne postoji Srbin koji o tome može da odluči. Dakle, ne postoji Srbin koji može da mu da dozvolu generalno njima za kretanje kosovskim bezbednostnim snagama i možemo da vidimo jedno demonstriranje moći, ako može tako da se nazove, jer znate šta? Kako god da pogledamo, oni koliko god da se predstavaju moćima nisu ni malo moćni bez podrške velikih sila. Dakle, znači, bez podrške zapada, kolektivnog maltene zapada, da. Bez podrške u ovom momentu možda čak i Turske. Znači, oni ono što se predstavljaju daleko su od toga i pobegli bi u mišju rupu da nemaju podršku oni koje sam malo prenavodio, da se pojavi jedan odred žandarmerije iz naše države, odnosno iz Beograda ili Novog Sada, pobegli bi svi u mišje rupe. A ovako mogu samo da demonstriraju neku svoju moć i da pokazuju snagu i mišiće, mada su u poslednjih nekoliko godina prošli NATO obuke, prošli su njihovi pripadnici bezbednostnih snaga, mnoge obuke kako i na koji način da se bore u nekoj bližoj ili daljoj budućnosti. To je ono što je opasno, ali ono što je ključno je da oni to ne demonstriraju nekim oružanim sukobima, nego demonstriraju potpuno miru. Mi smo imali prošle godine situaciju ranjavanja mladih ljudi za Badnji dan, jednog maloletnog lica, gde je onaj Azem Kurtaj, ako se ne varam, tako zove pripadnik bezbednostnih snaga, na kraju nije ni optužen za pokušaj ubistva, nego za izazivanje opšte opasnosti ili nešto slično, što znači da njihov sistem generalno podržava i pod ovim plaštom bezbednostnih snaga, maltene terorističke aktivnosti, i gde politika jedini cilj
Aljbina Kurtija je za okruživanje takozvanog nezavisnog Kosova, ali potpuno etnički čistog. I ovo zastrašivanje Srba na Kosovu ima samo jednu poruku, napustite ovu teritoriju, vi ste ovde potpuno nepoželjni. Ali ono što je ključno je to je da pre svega naša vlada, predsjednik Republike, generalno naša država stoji iza svog naroda na Kosovu. Evo ja ću da kažem da se oglasila i pruži maksimalnu podršku, iako imamo izuzetno otežavajuće okolnosti po bilo kom pitanju što tiče Kosova i Metohije. Da se oglasila i kancelarija, odnosno direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju, Petar Petković, izjavio da je odlaskom u opštinu Leposavić, potom i u Zubin Potok, takozvani premijer privremeni prištinskih institucija, Aljbin Kurti, samo dan u oči nastavka dijaloga u Briselu odlučio da podigne nove tenzije na severu Kosova i Metohije. E, sada ćemo da pogledamo mi jednu realnost, da mi vidimo i da čujemo anketu gde smo razgovarali sa građanima i šta kažu građani u Severnoj Mitrovici, kako oni žive i sa kakvim i kojim problemima se suočavaju. Promenilo se dosta, sinko. Čim nemaš pare, nemaš. Ne znaš ni gde ćeš tu malo penziju što si stekla, ne znaš ni gde da je podigneš. Moraš 4 puta da ideš da je podiš. Eto, to se promenilo dosta. Na bankomat ne znam, sinko. U banku kad uđeš čekaš red i ne daju ti odjednom, nego 4 puta za jednu penziju moraš da ideš. Eto, to ti je. Šta da ti kažem drugo? Dosta se promenilo, za nas stare ništa ne valja. Samo šta ćemo, dok možemo, možemo, onaj gde čovek i tako je, sve. Veoma je teško. Sada, da li je bliže za 1 km Rudnica Raška, a opet u Rašku možda kupiš nešto i da prineseš. Novine ne možda doneseš, više novina će ti oduzmu, više mleka će ti oduzmu. I znači onda... A sva sreća što je sad posti još, do Uskrsa, pa ću da izdržim. Ovde nema bankomata. Nijedan bankomat ne radi. Što se tiče dinara. A ostalo, što smo mislili da trošimo 5 dinara, sad trošimo 0,5 dinara. O bubregu loj. Polako, ko Kubanci u životu. Polako, solo, dan za dan. Kad ima, uzdemo, kad nema, nema. Realnost, ovako je kako žive naši građani. I vidite i naslov koji smo mi stavili, Pecke pa nagrada. Odnosno, da uprkos jednostranim merama koje konstantno vidimo da prolaze, što vi i sami navodite, uz apsolutnu podršku, međunarodna zajednica malo-malo nagrađuje Prištinu. I dakle, mi nešto čujemo, nešto će da se menja. I mi čujemo da neko skreće pažnje, mi čujemo neke uslove. I mi svašta nešto čujemo kad je reč o retorici, ali smo i dalje na istoj poziciji. Mi i dalje tu negde se osjeća tu neko cupkanje, odnosno niko ništa konkretno ne radi kada je u pitanju Kurti. Najgore svega što čak i nismo u istoj poziciji, jer naš narod iz meseca u mesec, maltene iz dana u dan, sve teže živi. Ova sadašnja realnost, nažalost realnost, dakle nedostupnost dinara na severu Kosova i Metohije je jedna paradigma, jer... Sve ono što Kurti radi, kao što sam rekao, ima veliku podršku kolektivnog zapada koju u stvari priznao nezavisno Kosovo. A sva ona obećanja koje smo mi imali u međunarodnoj zajednici, ništa od toga se nije desilo. Dakle, nijedan uslov Priština nije ispunila, a Srbija je uradila sve. Beograd je uradio sve da normalizuje odnose, pre svega zbog naroda. Ne samo možda čak ni Srba, ne samo možda čak samo ni Srba, nego i zbog tih Albanaca koji žive dole zajedno sa našim narodom. Međutim, pazite, mi koji smo pretrpeli agresiju, mi koji smo pretrpeli egzodus sa Kosova i Metohije, pokušavamo da normalizujemo situaciju, dok sa druge strane imamo potpuno drugačiju sliku, odnosno potpuno drugačije reakcije. I ono što hoću da kažem, dakle, mi imamo danas jednu realnost koja je do pre nekoliko mjeseci bila možda nezamisliva, da nemate dinar na Kosovo, da nemate dinar na teritoriji Republike Srbije. Međutim, i oni i to zabranio. Izvinite, moram da vas prekinem. Uključujemo sada našeg glavnog urednika Dragana J. Vučićevića koji ima najnoviju vest. Dragane, dobro jutro. Dragane, dobro jutro, u programu ste. Dobro jutro, kažem, nažalost nemam dobre vesti. Nažalost nemamo dobre vesti iz istrage... Iz istrage nestanka male devojčice Danke Ilić saznajemo loše vesti. U forenzičkom istragom jednog od automobila pronađeni su neki tragovi na osnovu kojih su neki ljudi privedeni. Ti tragovi su tragovi krvi.
Voleo bih da grešimo i voleo bih da nemamo, da nisu pouzdane informacije, ali nažalost pouzdane su. Devojčica, videli smo juče, definitivno nije u Beču. Javila se ona Rumunka koja kaže da je to njeno dete. Imali smo, dakle, pogrešan trag. Noćas je intenzivirana istraga, policija je došla do određenih novih podataka. Forenzičkom istragom jednog od na desetine i stotine automobila koji su pregradeni, pronađen je jedan trag, to je trag krvi. Pretražuju se sada određene lokacije za koje postoji sumnja da bi tamo nešto moglo da se nađe. Neću da izgovorim neke stvari koje su mi rekli, pretpostavljate svi. Nadamo se da će ipak na kraju biti dobra vest, da će mala Danka na kraju biti pronađena živa i zdrava, ali ove najnovije vesti iz istrage nisu nimalo dobre. Kažem opet, nađeni su određeni tragovi forenzičkom istragom jednog od automobila. Provereno je u proteklih 10 dana koliko ta je potraga za malom Dankom više stotina automobila forenzički. Do sada nije bilo nikakvog traga, sada je nađen jedan trag. Na osnovu tog traga, na osnovu tog dokaza do koga se došlo, neki ljudi su privedeni. Mislim da već imamo i uhapšenih, nemam zvaničnu potvrdu, ali mislim da već imamo i uhapšenih. Očekuje se u narednim satima ili sasvim sigurno u toku dana i neko zvanično saopštenje policije. Pretražuje se teren u potrazi za još nekim tragovima i dokazima. I eto, nažalost, nisu lepe vesti, svi smo očekivali lepe vesti. Poradovali smo se juče kada smo u nekom trenutku od bečke policije saznali da su ove tamo Rumunke nađene, da će sa njima biti nađena i mala Danka, da je živa i zdrava. Sada ove najnovije vesti nisu nažalost tako optimistične. Ja se izvinjavam. Žao mi je što su ovo najnovije loše vesti iz istrage, ali takve su kakve su. Mi ćemo nastaviti da pratimo ovaj slučaj. Nadamo se da će mala Danka biti pronađena živa i zdrava, ali kako vreme odmiče, tako su te šanse sve manje, ali nadamo se da ti koji su je očigledno oteli, možda nisu stigli da završe svoj zločin, ili, mislim, biram reči, ne mogu sve da kažem što su mi rekli, ali razumete. Dakle, još jedan put da ponovim, pre nego što vi nastavite program, najnovija vest iz istrage, pronađen je jedan prvi, posle 10 dana istrage, pronađen je jedan prvi konkretan trag, biološki trag, u pitanju je trag krvi u jednom od automobila koji je forenzički istraživan. Nekoliko osoba, dvoje ili više njih, ne mogu sad da otkrivam sve detalje, su privedeni. Mislim da imamo već i pozvani na informativne razgovore, mislim da imamo već sad i neka prva hapšenja. Pretražuju se određene lokacije, ne samo u Banjskom polju, nego i u širem okruženju Bora, jer se sumnja da i tamo ima nekih dokaza. Eto, to je to, Ana. Loše vesti, ali to je život. Dragane, hvala za ovu informaciju. Svakako ćemo pratiti, izveštavati i mi komentarisati sve vreme u našem programu na televiziji Informer. Hvala tebi. Nastavljam. Uprkos našoj temi sa kojom smo otvorili, prosto moramo ovo da prokomentarišemo, ovu najnoviju vest koju smo čuli sada od našeg Dragana. Mislim, ostaje svakako, kao što je on rekao, da se nadamo dobrom ishodu, da se nadamo da će devojčica biti pronađena živa i zdrava, ali ova informacija baš se potresla. Koji smo se svi ponadali pre 2 ili 3 dana, kad je rečeno da je možda devojčica viđena u Beču, to je bio znak da je možda živa. Ali, mislim, nemamo sve informacije. Ono što je rekao vaš glavni urednik, ja se nadam takođe da će biti devojčica pronađena živa, da će svakako, kogod i šta god je uradio, da će odgovarati.
da će biti vraćena svojoj porodici. Ali cela Srbija se digla na noge zbog jednog deteta i tako treba da bude bilo koje i bilo čije dete da je u pitanju. Ali znamo da uvek postoje ljudi koji su spremni na sve i koji su spremni na zločin. Jeste, i pre nego što smo ušli u studiju sa prethodnim sagovornikom koji je bio kod kolega u Prve Info, smo komentarisali koliko, što vi kažete, jeste se cela Srbija digla na noge, ali koliko nas je apsolutno sve potreslo, koliko sam od struke čula koliko je ta tema potresla sve roditelje, koliko je unela strah, koliko je unela neizvestnost, koliko je promenila je, apsolutno, ovih 10 dana koliko potraga traje, promenila je svest na neki način svih nas. Možda i koliko... I naterala da se zapitam. Koliko god je bilo oprečnih reakcija na onaj sistem pronađime, ipak je to delimično i uspelo u smislu podizanja svesti i bar su svi dobili onu poruku na mobilni telefon, pa znaju da će to tako da bude, nažalost, možda i u buduće, ali nadamo se da ne, ali svakako da već koliko 8 dana, ako se ne varam, pratimo ovu situaciju oko male Danke Ilići, samo možemo se molimo Bogu da bude pronađena živa i da bude vraćena svojoj porodici. To ne mogu još ništa od toga kažem. Da. Evo, nastavit ću vam i temu i krenula sam da kažem kako smo i mi na naslov stavili pecke pa nagrada, baš shodno ovome što ste i vi pričali. Pa tako je i portparola Evropske unije Petar Stano koji je, na primjer, isto komentarisao da takozvano Kosovo mora hitno da sprovede višegodišnju obavezu, pričamo o zajednici srpskih opština. Ali da nas negde stalno stavljaju i u množinu, da se stalno spominje i kada pričamo o tome šta treba promeniti, malo poubaca i nas. Dakle, bez obzira na sve ono što mi apsolutno ne samo da poštujemo, već i da na mnoge stvari se, ne na mnoge, na sve se služimo jedinim pravim, a to jeste diplomatija i to jesu pregovori i da se poštuje apsolutno sve i da apsolutno trezveno reagujemo na provokacije koje su sada postale i toliko uzele maha da su gotovo na svakodnevnom nivou. Tako je, to vam je ono kada kažu da se suzdrže jedna i druga strana od provokacija, mada je uvek provokacija od strane Prištine. Ali evo, ovih dana imamo vest da će takođe i Miroslav Lajčak biti pomaknut sa mesta pregovorača, odnosno izvestioca ispred Evrope. I postoje se pitanje da li će biti postoje neko iz zemalja koje su priznale takozvano nezavisno Kosovo. Ja ću vam reći samo da iako je Lajčak čovek koji je karijerni diplomata i dolazi iz Slovačke, koja nije priznala nezavisno Kosovo, ništa naročito nije doneo po pitanju odnosa Beograda i Prištine, odnosno ništa nije doneo po pitanju onoga svega što je međunarodna zajednica garantovala. Da ne govorimo o onome, vi ste malo čas rekli da uslovi Prištine, kakvi god da su bili, od koga god da su postavljeni, nikada nisu ispunjeni, makar to bile Sjedinjene Američke Države, kada su Srbi podigli barikade na severu Kosova i Metohije, kada je Escobar dolazio i rekao da mora odmah da se implementira ZSO, od toga je koliko prošlo, 1,5 godina, do toga da je sada ova Dora Bakojani promenila svoj način razmišljanja, pa je takozvano nezavisno Kosovo dobilo pozitivan signal za ulazak u Savet Evrope, da su i 24. marta, kada smo mi ovde i na vašoj televiziji govorili o NATO agresiji, da su ih primili u parlamentarnu skupštinu NATO-a. Dakle, jedna politika se vodi ka nama zvanično diplomatski, a sa druge strane možemo da vidimo da Kosovo na mala vrata ulazi u međunarodne institucije. Ali jel treba da nas zabrinjamo ko će njega da zameni na mesto izvestioca? Jer kažu za njega još do duše nije potvrđeno da će biti imenovan za ambasadora Evropske unije u Švajcarskoj. Pa jedina razlika je da ukoliko... Preuzme tu dužnost. Da, jedina razlika ukoliko neko dođe iz zemalja koje su priznali nezavisno Kosovo, pritisak će biti veći i držat će se više strana Kurtiju. To je neminovno, ali hoću da kažem da nam Evropska unija koja je garant Briselskog sporazuma, evo mi ćemo sad da obeležimo 11 godina od Briselskog sporazuma, da Evropska unija sa svim svojim izvestiocima i pregovaračima ništa do sada nije dodatno donela osim novih uslova, osim novih sporazuma koji su nalazili na stolu, a koji su uvek nepovoljni po Srbiju, odnosno po Beograd. I da smo se i mi tu trudili, i predsjednik Republike i vlada, da i formalno i neformalno prihvate nešto de facto i da učine kao korak više ka normalizaciji odnosa. Međutim, vi uvek sa druge strane, evo, možete da vidite da upadaju na sever, da... Imamo još nešto, ja bih da prokomentarišemo. Proveli izbore, da je glasalo 11 ljudi, pa su postali gradonačelnik i tako dalje. Tako da, trenutna situacija na Kosovu i Metohiji je izuzetno teška za naš narod.
Pre svega vi morate da shvatite da ti ljudi se bude i ležu sa tim problemima, ne samo u Kosovskoj Mitrovici. Govorim naravno i južno od Ibra. Mi uvek pričamo o severu Kosova i Metohije jer je tamo najveća koncentracija Srba. Ali zamislite kako se osjećaju vi Srba. Imate naravno južno od Mitrovice koji daleko teže žive, koji žive u enklavama, koji žive potpuno okruženi Albancima i koji se ne osjećaju možda toliko slobodno kao vi na severu, bar ih ima, da kažem, brojčano više. I svaki potez Kurtija ovog tipa, kao što je to bio juče, verovatno je veći strah za sve njih, jer su daleko, jer su odsečeni od svog naroda, bar fizički, šta god da se desi, uvek znaju da će biti prvi na udaru. Međutim, reakcija naše države uvek mora da bude takva da zaštiti svoj narod kako god i po bilo koju cenu. Ja mislim da je cela država spremna da bilo šta da se desi, da se, ne daj Bože, desi nešto kao što je bilo 2004. godine, i o tome smo govorili ovde kod vas, da bi cela država stala u svoj narod i da bi svaka intervencija vlade, svaka intervencija vrhovnog komandanta naišla na odobrenje. Jer dokle ćemo mi da trpimo i diplomatsko nasilje, i fizičko nasilje, i pravno nasilje koje se dešava na prostoru Kosova i Metohije, a dešava se ne samo posle 99. godine, nego i ranije. I sve su to naravno posledice, ali još jedna politička nit u svemu tome je da je svaka vlast pre ove snosi određenu odgovornost za situaciju na Kosovo i Metohiji. Da svaka vlast pre ove ima daleko veću odgovornost za situaciju koja je danas na prostoru Kosova i Metohije. Dakle, ići ću naravno hronološki ne samo od 99. godine, nego od 45. pa do te 99. godine, jer se niko nije ozbiljno i temeljno pozabavio statusom Kosova i Metohije unutar Republike Srbije, od socijalističke autonomne pokrajine Kosovo, pa sve do, naravno, pokušaja tada Rugove da proglasi Kosovo republikom. E, mi danas trpimo to što smo imali od 45. do 99. Mi danas trpimo to što je bilo sve kao što je bilo i danas naš narod može samo da priča o tome, je li kroz neke stranice istorije, a da se suočava sa realnošću da nema dinar, da nema svoje gradonačelnike, da nema svoju policiju, da nema svoje sudstvo, da ne može slobodno ni da se kreće. Pošto imamo još nekoliko minuta, ja bih stvarno da pomenemo još jedno novo potpirivanje, da ministar takozvane kosovske policije Svečlja je opet iznao lažne optužbe na koje je reagovao i naš ministar Gašić, da se oko administrativne linije obučava oko 400 srpskih ekstremista i da na taj način opet potpiruje taj narativ, da se opet upiru prsti u Srbiju, da se opet i na sam račun predsednika i da na to možda možemo opet da okarakterišemo kao najavu novog nasilja i pritisaka na nas. Svi znam neki dokaz u tome ili samo prazna priča? Pa kao i uvek. Kao i za sve. Srbija ima svoju vojsku, Srbija ima svoje specijalne jedinice, Srbija ima svoju policiju. Mi nemamo potrebe za nekim paravojnim jedinicama kao što su oni imali na prostoru Kosova i Metohije, gde je, kao što sam rekao, UČK izrasla danas u kosovske bezbednosne snage. Da ne govorimo o njihovom načinu ponašanja, formacijama, kretanju i svem onome, jeli, kako izgledaju pre svega, ali dobro, takozvani ministar Svečlja koji bi verovatno hapsio lično ljude, ispitivao je ljude u nekom prethodnom periodu, proziva ministra, legalno izabranog ministra u vladi, što ne može da bude ni na istom nivou. Ta provokacija mora se shvati kao provokacija nekog ko dolazi iz nezavisne, odnosno lažne, takozvane nezavisne države Kosovo, i naš svaki odgovor ne mora da bude naravno diplomatski, nekada na žalost, ali na sreću, jeli, mi bar predstavljamo legitimnu i priznatu državu, državu Srbiju, ne predstavljamo neke lažne tvorevine koje, da nema podrške, kao što sam rekao na početku, kolektivno zapada i nekih zemalja iz Azije, danas ne bi ni postojali. I da zaključimo. Dogod je Beograd čvrst, dogod je vlada Republike Srbije na čelu i sa predsjednikom Republike čvrsta u odbrani svojih interesa na Kosovo i Metohiji, pre svega svog naroda, verujte da neće ništa loše našem narodu da se desi, verujte da neće ništa, nažal, da se desi, osim ovih provokacija, osim možda delimično pravnog nasilja. Šta mislite, hoće Kurtiju da pruže sada podršku za to što hoće da nas tuži za genocid? Mislite na igru u međunarodnim institucijama? Tako je, ovo što je najavio onog Glogovcu da se priprema tužba za Srbiju. Pa ja verujem da hoće, kao što se sprema naravno i
rezolucija o tome da smo mi izvršili genocid u Srebrenici, kao što smo bili svjedoci u ranijem periodu svem onome što su spremali protiv Srba, i to je samo još jedan od dodatnih pritisaka, dok niko neće da kaže da je Račak bila prevara, dok niko neće da kaže da je Račak montiran zločin, dok niko neće da kaže da su nas na prevaru bombardovali, dok niko neće da kaže da su na prevaru doveli verifikatora i Vilijama Vokera, koji je sve iscenirao i dao podršku OVK da se pregrupišu i da uđu u oružani sukob sa našim jedinicama, što vojske, što policije. Tako da, pritisci na Srbiju nikada nisu prestajali, pritisci na Srbiju nikada neće ni prestati. Sve dok se ne odreknemo Kosova i Metohije, to se nikada neće desiti. Time ćemo da završimo i hvala vam što ste bili naš sagovornik ovoga jutra.